stvarno već gore. Evo i bolje... Defon, tačaj, pa će ste... Neka i bolje... Au, GG. Jebote! Još jedan tamo živ. Tu je mrtvo sve. Smokajte nije, nas, nije, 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 ima još jedan živ. Jebem ga, Šekter, što da bi ja gledao, vi gledao ovdje. Sad gledam Šađa. Mrtvo rekao sve bilo iz auta. Nije, brate, ima još jedan, još to. Šedove, ja gledam kako tog lika ubija prije Amira nek što je došao. Okay. Liga ubija. Vidio sam da se kreće još jedan. E, ovo treba mi, ovo mi fali, jebem li vam sumece, šalim se. Koji? Jolan. Dividango, bit će kanal s najvišim rangom. Brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušamo davno. Dividango, dividango.